I drugari, dobrodošli u novi video i danas snimam Brawl Stars i danas ću da otvaram ovo veliko otvaranje, tako da mogu već da krenem i nadam se da ću da dobijem nekog novog brawlera zato što dugo nisam dobio, pa nadam se bar da ću neke dobre stvari da dobijem. Za sad nema ništa, ostalo je još 10 boksova, nadam se da ću da dobijem bar nešto, zato što ako ništa ne dobijem, onda stvarno ne znam kad ću. Ali bar sam dosta gemova ovih dobio, zato što će da mi treba. Ok, to je to. Onda prelazim na ovaj big box. Tu Coinsi, Bull, Brock i Poco. Ok. Evo ga prvi novi brawler. Nadam se da će da bude još neki, zato što imamo ovaj big box, ovaj Brawl box i otvorit ću jedan iz shopa, ovaj big box. Tako da nadam se da će nešto dobro da bude. Idemo sad ovaj sljedeći da otvorimo 46 coinsa. Mislim da je isto i u prošlom bilo. Colt, Rosa i El Primo. Ok, uzet ću ovo i da otvorim ovaj jedan Brawl box iz kog ću dobijem neke gluposti. Sad odem u shop i otvorit ću ponovo ovaj big box. Ok, Nita, Barley i El Primo ponovo. Ništa dobro nije ispalo za sad, osim Poka. Mislim, to mi je novi brawler, pa zbog toga. I probat ću sa Pokom sad da igram. Ok, evo pa vidimo se posle ovog kad odigram. Ok, evo me ovdje u gejmu. Inače, Poco može dosta dobar da bude kad healuje ili tako nešto kad radi. A ja inače kad sam igrao na starom telefonu, tamo sad imam skoro 6500 trofeja, ali tamo inače ovako ne igram. I tamo su mi falili svi legendarni i Mortisa, ove sve ostale sam imao. Tako da imao sam i Poka ranije. Ne znam baš toliko dobro sa Pokom da igram, ali nije loš. Može i dobro da puca, a može i da healuje, što je baš dobro. To je otprilike Pam, samo što je Pam još bolja. Mislim, zato je Pam epika, Poco ne znam šta je. I za malo da ubijem ovog Broka. Ok, koliko? 4 trofeja nova. Ok, plus 4 trofeja, tako da to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!